Bez cenzure. U svakom slučaju, to je imidž naše Srbije i pozitivna stvar za interes našeg naroda. Samo uzmite u obzir, recimo, koliko je doprinio Đoković u imidžu srpskog naroda, koji je jako spušten na nivo niže klase. Sad ide sve na bolje. Pa zašto bi sponzorisala velike njima, oni već imaju sponzore. Znači, trebali bi ove manje klubove, početne neke klubove ili tako nešto, koji su tek u razvoju. Ne, apsolutno ne. Ja sam zvezdaš, nema veze ni Partizanu ni Zvezdu. Nek se prodaju, pa nek žive samo od svoga. Mislim da to svuda treba tako da bude. Ne treba. Zato što se sponzorišu sa druge strane i zato što imaju oni par. Veliki klubu imaju par. Pa treba, a treba i manje. Treba svima podjednako da se da. Bar sam ja takvog mišljenja. Pa trebala bi ako može. Ako može. Pa normalno. Ne znam, stvarno ne znam. A da li nam treba nacionalni stadion? Ne. U svakom slučaju ne. Veliki klubovi treba da se privatizuju i država da nema nikakvog uticaja na njih. Ne treba. Nek se sami sponzoriš. Tako je. A da li nam treba nacionalni stadion? Pa moguće i nacionalni stadion da imamo svoj. Zavisi opet da li u Zrenjaninu ili u Beogradu. Trebalo bi malo više prema Zrenjaninu da se ulaže i na vodu i na zagađenost. Zagađeno je. I više Zrenjanin je zapušten do sada po tim pitanjima. Što tako teška pitanja postavljate ranom zorom? Nemojte nas male ljude da pitate velika pitanja. Mi treba da odgovaramo na mala pitanja. Recimo, evo, u našem kraju, od kućića koji prolaze i kola koje su parkirana po trotoarima, mi ne možemo da prođemo. Ajde se bavimo tim. A ove velika pitanja rješavaju ovi veliki. Ne treba, nek sami zarađuju koji ja sam zarađivao. Pa ne bi trebalo. Ne bi trebalo. Ja mislim da veliki klubovi mogu da sami sebi stvore financije od kojih mogu da bitiš, je zar nije? Ne bi mogao nešto drugo reći. Da li nam treba nacionalni stadion? Da, mislim da treba. Pa ja o tome imam svoje mišljenje, možda se neće složiti svaki sa mnom. Ja sam radio, mogu sad otvoreno da kažem, ja sam radio dugo godine u ženskom klubu Proletar i u muškom klubu. Kad god su financije bile uredne, ima trenera, ima ljudi koji mogu da stvaraju, bez financije ne možemo, a mislim da je tu politika glavna koja će napraviti odredište za trošenje para za sport. Bez para mi ne možemo u sportu raditi mnogo i da zahtevamo i da razmišljamo o nekim velikim rezultatima i za to su potrebni uslovi. Treba. Jer to su ogromni prihodi koje država uzima. Pa koliko uzima država od egzita? A jel daje nešto za egzit? Ne. Ne. Znate, uzima, mnogo uzima država. Pitajte još. Da li nam treba nacionalni stadion? Treba. Pa to je sramota da mi nemamo jednu lepu. Ima tamo u Baku, ima tamo ne znam gde, a mi, pa nešto liči stadion Zvezde, stadion Partizana, stadion Proletera, nešto liči. Pa moramo imati nešto lepo, ne znam kako. Možda, hoću sve lepo da kažem. Sve moramo da imamo. Bez cenzure. Čuli smo vaše odgovore, da čujemo komentare naših gostiju. Gospodine Tegelte, izvolite. Ljudi imaju pravo na svoj stav. Moramo poštovati različitosti. Svako ima svoj stav i to je tako. Glupo je da komentarišemo, pobijemo nekoga. Ja ti kažem, sport je specifična stvar. Mnogi ljudi, i kao politički vođe misije, vrednuješ ljude prema političkom opredeljenju. A kad si u sportu, navijači ili novinari, ljudi koji se bavaju time, gledaju šta neko doprinosi klubu. Bilo da je iz partije A, B, C ili D, ti ne govorim. Gledamo to. Ja gledam to,
Ama da li je bitno jedan, da li je pripadnik jedne partije, da li je osudio nekoga ili nije. Ja sam imao problem, ljudi su pljuvali kod mene Duška Vujoševića. Zbog političkih stavova. Iako je legenda Partizana, zameraju mu ljudi iz Republike Srpske, zbog nekih izjava, bio selektor Bosne, šta je pričao tamo, zašto ne napada Mila, napada Vučić i slične stvari. Ali to je Duško Vujošević i mora se ispoštuje. Ja poštujem, ne slažem se ni ja s njegovim stvarima. Ne slažem se, tek sa Ostojom Milovićem se ne slažem 80% stvari. To isto imam, kažem, nemam problem za tim egzibicionizmom. I prva i najbitnija stvar, ja ne smatram sebe uopšte toliko bitnim da ja mogu da utičem na nekoga, svako ima pravo na svoj stav, ja iznosim svoj, samo to, ništa drugo. Kad dođe neko koji će biti, znači, podržavaš nekoga u klubu, ako je on član te partije, onda mi to ne odgovara, ako je neko drugi, onda je to okej. Okay. Ja ne gledam po tome. Ja samo kažem, kada si u klubu, gledam koliko taj doprinosi klubu i da li je dobro za klub. A njegovo političko opredeljenje možda bude totalno drugačije od mog. Mene to ne interesuje. To je sport i politika. Ja kažem, mene to ne interesuje. Dajem ti primjer. Od Boriše Vukovića, Dodika, Ostoje, sve jedno. Ja lično smatram da on radi dobro za Partizan. To kakav je njegov odnos sa Vučićem, njegovo političko opredeljenje, to mene ne interesuje. Ja sam bio, kažem ti, na mitinzima protiv SPS-a, ali Partizan vodio Boriša Vukovića. Ili posle toga dosadci su pravili problema Divcu, otarali Divca. To nema veze s time. Imaš ljudi u DOS-u ili SNS-u, SPS-u, jedni su za, jedni drugi su drugi. Jeste Vučić dominantan i on bira i on odlučuje. Ali, da iskoristim priliku da govorim, priča da je on Partizanu sredio dug sa Marfin bankom. Znači, to je strano što čitate tabloide. Taj dug i kamate i problemi se vode 15 godina. Partizan je preplatio glavnicu svega toga i plaća kamate. Imao je čak ideju da tuži kontrabanku. To su druge stvari bile. To nema veze sa time. Da ne pričamo koliko je Marfin banka oprostila duga fudbalskom klubu Zvezda. Apropo što mi pitao, navijači mreže ko kako vredne. Ja ti kažem, ovo što se sad dešava s Partizanom, sam je normalno. A to što je postalo nenormalno, je problem. U tom je suština. To je sad, jednima će smetati jedno, a drugima će smetati drugo. Tipa Sluge Raji, prodali se ovo ono, Željko da stiša ove, da uradi ove one. Ne. Ovo je sad normalno. A bilo je nenormalno pre toga. Samo je to suština. Hvala, gospodine Pantiću. Komentar na anketu. Mislim da sport i politika se zove emisija, a nije Partizan i politika. Sve vreme je gospodin koji je do sad govorio, pričao o Partizanu i o detaljima i tako dalje, a tema je sport i politika. Na tu temu, od kada je Pierre de Coubertin obnovio olimpijske igre iz antičkog doba, 1896. i osnovao Međunarodni olimpijski komitet. U tom statutu Međunarodnog olimpijskog komiteta stoji član koji kaže: Međunarodni olimpijski komitet je sportska organizacija, ne politička, ne vladina, ne stranačka, ne verska. Prema tome, od tada pa nadalje, kako su osnivani savezi sportova, međunarodni pa i naši, svi su prepisali taj član statuta Međunarodnog olimpijskog komiteta i u svim statutima naših sportskih klubova i saveza stoji to da su ne politički, ne verski, ne stranačke organizacije. Prema tome, ne možemo mi to sada, mene ne interesuje da li je on član neke partije ili ne. Nema pravo politika da se meša u sport po statutu. Evo, da vam pokažem, tek sada su ovi ustanovili, a zašto? Verovatno zato što im ne odgovara neki budući predsednik Fudbalskog saveza posle Kosova. Znači, političari ne mogu u FSS. Zašto? Evo, pozivaju se na ovaj član koji ja govorim. A što se do sad nisu pozivali? E sad, ovo što se tiče gledalaca,
koji su odgovarali na pitanje da li klubovima treba država da pomaže. Kako je to profesionalni sport? A profesionalni sportovi su kod nas i fudbal i košarka. Kakav je to profesionalni sport ako ne može da se izdržava sam, nego mora država iz budžeta građana da dotira njihovu aktivnost? Država mora da organizuje sportski pokret tako da se zna lokalna samouprava može, ovo što kaže jedan gledalac, može i mora lokalna samouprava zbog građana tog mesta da pomaže fudbalski klub amaterski. Ali profesionalni fudbalski klub, da država iz budžeta dotira lovu, to stvarno. A drugo, stadion, nacionalni stadion. Pa, ljudi moji, mi nismo svesni gde živimo. Zaista nismo svesni. Jer ti sada da pustiš, pošto smo u pandemiji, pa kao ne mogu velike skupovi, ali da dozvoliš i da igra Srbija sa prvakom Evrope Italijom. Da li ti misliš, ako ne bi ovi profesionalni navijači, službeni saradnici u Zvezdi i Partizanu, došli na stadion, ja ti kažem da bi od nekadašnjih prijatelja fudbala koji su išli na utakmice sa decom, sa cela porodice i tako dalje, i na Partizanu i na Zvezdi, ne bi bilo ništa. Ne bi bilo publike. Šta će nam nacionalni stadion? Hvala. Mogu samo kratko, pošto sam prolazan 10 sekundi. Priča o tome je smešna, da se pobije Amerika, najdemokratskija zemlja, ne meša se u sport, pa ne pusti svoje na olimpijske igre u Moskvu. Eto, toliko, koliko je nebitno. Profesore Vuletiću. Najpre, ono što je politika i pokreta koji predvodim, dakle, Crno na belo za pravednu Srbiju, jeste ideja o određenoj vrsti privatizacije, pre svega fudbalskih klubova. Fudbal je u ovom segmentu u kojem mi danas govorimo, sport koji je postao profit, industrija, u dobroj meri ima tu mogućnost da privatizacijom potpuno postane nezavisan u odnosu na ozbiljan upliv politike u sport, pitanje je samo političke volje. Mi imamo nacrt zakona već koji je na javnoj raspravi o privatizaciji fudbalskih klubova. Ukoliko bude bilo političke volje, on je apsolutno dobar pravni okvir da se i zaokruži ovo pitanje. Ono što mogu sigurno da kažem, crno na belo za pravednu Srbiju će se za to zalagati. Jer to je jedan od onih sjajnih načina u kojima možemo da sprečimo i ono što je bilo ranije i ovo što je sada, da barem u budućnosti bude nešto bolje. Jer nije nama samo ideja u tome da se poredimo sa prošlošću i sa onim kako je bilo ranije, valjda treba da razmišljamo o budućnosti. Opet kad je reč o još nekim stvarima, vidite, ja sam hteo da vas pitam jednu stvar, pazite, sad u zaključnom ovom izlaganju. 2013. godine predsednik Aleksandar Vučić je izgovorio i tada istakao da funkcioneri glavnog odbora SNS-a ne mogu biti u organima kluba. Tada se iz fudbalskog kluba Partizan, iz upravnog odbora, povukao Novak Nedić i dao pisanu izjavu da zbog te odluke on ne želi više da bude u upravnom odboru. Ja se pitam kada je ta odluka stavljena van snage, pa jedan drugi član glavnog odbora postao predsednik košarkaškog kluba Partizan. Dakle, jednostavno, ili ovde imamo situaciju da ta odluka je negde povučena, ili imamo situaciju da se ona ne poštuje. Tamo gde je, izgleda, treba postaviti neke svoje ljude. I sad, na kraju, ja nemam ništa protiv da neko, znate, sad kaže, jel te, uvaženi gospodin Tegeltija, da je njemu, on misli da Osman Jarović radi... Nemojte uvaženi posle svega ovoga, pusti tu lice. A, molim vas, ja opet vi sa vašim neurastenični ponašanjem, prestanite budete neurastenični. Dakle, jednostavno, samo bez neurastenije, molim vas. Dakle, meni ovdje interesuje, ako Osman Jarović radi dobar posao, kao što kaže to gospodin uvaženi neurastenični Tegeltija, gde su titule Partizana sa ove godine? Ima li jedne jedine u ABA ligi ili u našoj nacionalnoj ligi? Mene interesuje, kakav je to dobar posao?